Guerrilla, tequila, guerrilla. Koga pucamo? Aha. Dođi bre, sine. Dođi. Sine, oj. Sine, oj. Čika, Miša, odrasto bre na Balter brani Sarajevo. Gde je prozor, a? Sine, pa koliko ti treba da padneš, bre? Kako, brate? Bata Živojnović može da učestvuje u tvom odrastanju.
Jebe mamu ja. Pogledaj, pade dole. Tako je, sine moj. Čuva neku stepenicu, ne, a? Okle. Aha. Ja. Nemam ja tu municije, druže moj.
To si, jeli? U nogi pse malene. Šta si, opa? Walter brani Sarajevo. Walter. Vratit će se Walter, jebaće vam mater. Kako ovog tanka da rešim? Sine, a znaš kako se zove ovo? Uh. Preslikač.
Promali glavicu malenu. Čučaj. Ja znao ovaj da repetiraju da čučaj. Šta pričaju? Kao Bata Živojnović, srećno vrijeme. Možda dođemo tu kroz prozor, ne? Dakle, mislim je cepove. Šta sam, je autobus, a? Sine, ako se ne pomerim, negde poginem. Ajde, bežite na nekretenu. Mm-hmm.